Evo, pristigla nam je neki gluposti s AliExpressa, pa ćemo i danas unboxat. Što, brate, mrzim platovu Marku 80 na svaki od ovih. Znam kako je na AliExpressu, ide sve posebno, nije kosate moja, sve skupno, tako da nekad stigne jedan paketić, onda par dana nema ništa, onda nekad stigne malo više i sve tako. Ja volio, a ja nemam ono živaca čeka da meni stigne tipa 10 pošiljaka, pa sve unboxam, pa unboxam kako stiže, nekad video, nekad short. Ali da vidimo šta smo mi to danas dobili. Mada ne vjerujem da je išto specijalno, ali tu smo da otvorimo. Ovo je najmanje, u najvećoj kesi logično. Aha, ovo je ono željezo za lemilicu. Ili kako se to ovdje zove, lema. Ali fora, nije mi još stigla lemilica. Tako da mi ovo trenutno i nije potrebno. Ma ne znam što sam ovo i kupio na AliExpressu. Treba sam možda uzeti više. Šta je ovo? Jedan mali namot. Brzo će to otići. Ostaje ću ja to za sad. U stvari, ajde idemo mi iz najlona mi to riješit. Jedan ove kojerte iz AliExpressa. AliExpressa znao nekad koristit. Treba sad to više uzeti. Nego ja naravno uvijek uzmem najjeftinije. Ne gledam veličinu. Dobro, ovo će poslužit, ali kad mi stigne lemilica s AliExpressa. Ovo bi trebala biti maska za mobitel. Po obliku mi se čine, to mi je trenutno onak dosta potrebno. Jer se meni te maske, ko što znate, stalno prljaju. Mogu kup nekad neku skuplju, mada ne vjerujem da su i te skuplje maske. I šta bolje. Oho. Spider-Man na njoj. Idemo mi nju otvoriti. Ah, baš ima oblik i miris Kine. Točnije Singapura. I zadnje mi se čini jeli da je neki kabel. Samo li za šta? Mislim da je punjač za PS4 kontroler, jel to uvijek nekako zapali. Sad ćemo mi to otvoriti. I da vidimo, jeste, punjač za PS4 kontroler. A ovog uvijek fali, testirat ću ga, valjde, dobar da ne plaćam 10 € u sankti. Vidimo se kad stigne još pošiljaka koji ćemo naravno unboxat.